Не сереш, брат. Не сери! Не сери! Ovo je namjerno urađeno, brat. I pozdrav svima, ovdje Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu ćemo raditi nešto novo na mom kanalu. Znači, ležim ja sinoć u krevetu, listam telefon, razumete, ja listam telefon. Kad ono, izlaze mi Twitch streamerke, znači, brutalne Twitch streamerke, tako da moram, dobio sam ideju, razumete, da moram da snimim to, da ih ocenimo, da vidimo šta one to rade, na šta one zarađuju novac, kako streamuju na Twitchu i tako dalje. Tako da, sabijači, ako se niste subscribe-ovali na kanal, obavezno se subscribe-ujte, palite tamo zvonca i lajkujte ovaj klip da dobijem malo podrške, what the fuck, molim za like, šalim se. Tako da, sabijači, sad ćemo da idemo da vidimo kakve su to Twitch streamerke, znači brutalne su, brutalne su. Ja sam sinoć gledao, šalim se. Znači, ja sam sinoć gledao Twitch streamerke, kakve su, brate, znači bombe, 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 bukvalno. Znači, one na taj, kako da kažem, stream pokazuju si se, dupe, ovo, ono, razumete, i onda zarađuju novac. Pošto bi ona sad da ide da se jebeniše za novac kada može, brate, da razumeš, streamo i tako dalje. Tako da, sabijači, like, share i subscribe, pišite u komentarima ako vam se sviđa ovaj serijal i ako želite još neki klip ovakav, razumem, neću dužim uvod, tako da, idem u klip. Okej, ova sada ovde, kao što vidite, ona piše nešto iza, verovatno ko je koliko donirao, razumete, pa da možda se preračuna posle. Kao što vidite, guza grr, brate, guza grr, brgo bi je rešio, brate, brgo. Au, brate, vidite vi ovo, sir. Pogledajte vi kako se danas zarađuje novac. Znači, bukvalno, nabijete, gledajte pizda, brate. Morate da vidite ponovo, brate. Pogledajte vi ovo, what the fuck, pogledajte vi ovo. Ne serije, od, koliko stavilo ulošci, šalim se. Au, brate, i ona sam nešto piše, džuska tamo, ovamo, razumete, a ovamo neko je donira novac i tako dalje. Evo je sad ovdje, kao što možete da vidite, dobro, ima tu neko kuće tamo, ovamo, neko se welcome subscriberom, se dele subscribe-ovo, ona se sad ovdje trti, razumete, kao da je tu, kao da je to Pornhub, a ne kao da je Twitch stream, razumete, da streamuje na Twitchu i tako dalje, okej. Ova sada pokazuje kako se vežba, a u stvari ljudi se pale, razumete, onda doniraju 100, 200, 50, 1000, pa čak i više eura. Tako da, kao što vidite, ova vežba ovdje, znači, tako da, ne znam šta im stvarno znači ovo što rade, ali normalno skuplja se novac, tako, mogu ja da krenem da počnem ovako, what the fuck, svi dislike. Okej, da vidimo šta radi ova. Au, brat, ona će sad nešto da se šminka kao ovo, ono, razumete? Pogledajte šta radi sa kukovima, brate. Pogledajte vi ovo, brate. Jer me sereš, brate. Ne seri! Ne seri! Ovo je namjerno urađeno, brate. Ovo je namjerno urađeno 1000%, brate. Gledajte vi sad ovo. Ne seri! Ne seri! Bukvalno joj se dupe videlo. Au, ali ima tanje, ali ima tanje, to je bitno. Au. Kao da, čekaj, ovo je kuće, brate, ovdje, what the fuck, nema vez, ma nema vez. Okej, ova se obukla kao neka princeza, neki čepovi, nešto. Okej, sada, čekaj, zašto ona jebeno pokazuje ovdje bulju? Znači, zbog čega, kažite mi razlog. Pa da zaradi više para na Twitchu, razumete? Okej, okej, ima neke štikle, kakve štikle, ovo moja baba nosila pre 100 godina. Okej, ova igra LOL, ova igra LOL, sedim u kući, igra mi se LOL. Ne znam šta da radim jer mi je smor, ulazim u LOL, igra mi se Ash. Da vidimo da li ona igra Ash. Okej, okej, okej. Si si izbacila, to je najbitnije, da vidimo što radi ova sabijačica, znači ona ga sabija totalno. Okej, sad ona isto igra ovako. Mogu ja to, razumete? Mogu ja i sad vi donirate. What the fuck, what the fuck.
Ma nema veze. E ćeš ti da igraš do sutra? Kakve duc! Šalim se. Kakve je duc, brat? Kakve je duc? Kako se kaže duc? Dud! Nema veze. Šta sad ona radi ovo, brat? Okej. Okej, bila je duzna nešto, neki dildo nešto. Okej. Važno da je ona izbacila... Ne, sej! Gledajte šta radi likuša, brat. A ovamo dupe ju ispalo. Pogledajte vi ovo. I sad dođe me odo zgore, pap, i nju nema. Okej, bravo. Bravo, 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 bravo. Nice, nice, nice. Okej, igramo, igramo, igramo. Pogledajte vi ovo, sabijači moji. Pogledajte vi ovo. Uf, donirao bi joj i ja, brate. Ja. A tela bi za 20. What the fuck? Evo da vidimo dalje. Oh. Evo i ova što piše, verovatno subscriber ili šta piše, ne pojma donacije, ne pojma, brad. Ali važno da je dupe ovde stoji u pozadini, mislim ono da se vidi, znači koliko je dupe zauzima ceo kadar kamere, tako da ono. Au, brad, ova vežba sad. Ali pazite vi šta je sad tu glavno. Ne vežba ona u trenerke, nešto malo što visi, razumete, neka trenerka, neka, ne znam, nešto da nije uz telo. Ona, brate, će da eksplodira u ove trenerke, ove, ja trenerke, bože reče, u ove polu gaće, bre, šta je, bre, ovo? Ovo gaće, brate. Ovo nije šorc, vi bi rekli da je šorc, ovo gaće, brate. Šta je, evo, i sad kao, skida nešto ovamo, zateže je. Pa vuči na, gledajte sad, ona vuče na gore, pa spuste na dole. Mislim, ono, brate. Ma nema veze. Okej, ova neka kineskinja. What the fuck vežba. Aha, sada pokušava da iskopira nekog ili... A ja sam vidio onu u pozadini ovde, pa joj reku, možda kopira nju. A ne, ne, to je ona donacija, verovatno. Au, ove Twitch streamerke su ekstra, brate, ekstra, moram krenem ja streamom na Twitch, what the fuck, prozivke sad. Ajde bre, smorila si bre, sine bre. Gledajte, on igra pola sata. Ovako se igra, ovako se igra, sabijači. I što sad? Ispalio je grudnje, ovaj, ja grudnje, what the fuck grudnje. Au, i šta sad? Okej. Ona sad streamuje kao nešto, ovamo joj se vidi, možda uđe... Pacov u gaće, brate. Okej. Ovo mi se malo sviđa, razumete? Ovo mi se sviđa. Ovo je već leba. What the fuck. Nije loša, nije loša guzica, dobra je guzica, ali... Ne bi nikad donirao za ovo, brate. Ne bi nikad donirao za ovo, brate. Za ovu već bi donirao, razumete? Ima sisice, malo je punije, razumete? Tamo vamo može da prođe, tako da on... Au, brate, ništa, znači, klip traja oko 5 minuta, neću da dužim za prvu epizodu, ako želite nastavak ovog klipa, pišite mi dole u komentarima, obavezno, brgo pišite u komentarima i brgo se subscribeujte i brgo lajkujte klip, tako da sabijači, to bi bilo to, a mi se vidimo u sljedećem klipu. I pos, pos, pos.